Nevreme će iz Pančeva vrlo brzo stići u Beograd. Znate šta je ovde smak svete, napisala jedna čitateljka Telegrafa opisujući početak nevremena u Pančevu. Onda je nastavila. Vetar udara po Pančevu, nosi sve pred sobom. Izašla sam napolju, prosluku, vetar me skoro uduvao, nose zemlju prašinu lišće i kao da će kiša, sitne su kapi. Postaje hladnija, vetar baš jako udara, nebo je sivo, kao da će pasti na nas, ispričala je. To je deo hladnog fronta koji stigu u Srbiju, izvestio naš meteorolog. Vrlo jak severozapadni vetar praćen je drastičnim padom temperature, a kasnije kiša može preći i u sneg, najavljuje on.